Nakon što je projekat Duša nauke 2021. godine zaslužio evropsku, a nastavnica engleskog jezika i koordinatorka projekta Emma Lenkeš nacionalnu oznaku kvaliteta, nedavna osnovna škola Mile Čiplić iz Novog Bečeja dobila i evropsku nagradu za inovativnost u nastavi. Nagrada koju u oblasti osnovnog obrazovanja zavredne upravo projekat Duša nauke, koju je škola Mile Čiplić kao koordinator istog uspešno realizovala u saradnji sa partnerskim školama iz Italije, Španije i Turske, inače se dodeljuje ustanovama koje su uspešno sprovele Erasmus Plus projekte i ostvarile značajne rezultate u okviru teme za datu godinu. Nagrada će biti dodeljena u okviru svečanosti u Briselu u novembru ove godine. Pa mi smo 2020. počeli da realizujemo projekat Soul of Science ili Duša nauke, gde su nam bili partneri škola iz Turske, škola iz Španije i škola iz Italije. I nesrećno vreme nas je zadesilo tada jer je došla pandemija, pa smo mi projekat i produžili godinu dana, tako da je trajao od 2020. do 2022. u stvari. I uradili smo svašta nešto, pokušali smo i moguće i nemoguće, jer u to doba pandemije mi nismo mogli da putujemo, a bilo je planirano 4 mobilnosti da se odradi. Na kraju smo sa đacima bili u Španiji, Italiji i u Turskoj. Zašto je bitan taj projekat? Pa nije samo bitan za nastavnike, nego i za učenike koji su učestvovali u tom projektu. Mi smo sprovodili razne multidisciplinarne aktivnosti u toku projekta i praktično, pošto je projekat STEAM projekat, znači promoviše prirodne nauke, mi smo uradili jako puno tih STEAM aktivnosti, ali smo isto tako i te STEAM aktivnosti praktično uvrstili i u časove jezika, ne samo engleskog, nego i maternjeg jezika, tako da je to bila u stvari ta inovativnost u nastavi zbog koje smo mi dobili ovu nagradu. Pa značajno je, to je u stvari kruna tog našeg projekta i tih naših aktivnosti koje su zaista dugo trajale i mi smo stvarno morali da se da izmišljamo neke nove i situacije i da pokušamo i virtuelno da kombinujemo sa mobilnostima u tim državama, tako da je bilo kombinacija. Ali značajno je zato što smo mi sve te rezultate projekta, počev od časova, znači priprema za časove, od raznoraznih projektnih aktivnosti koje smo sa decom radili, mi smo to sada sve uvrstili u naš plan, redovan plan rada škole, tako da mi to sad sve primenjujemo i nakon što se projekat završio. Emma Lenkeš ovom prilikom otkrila nam je da li škola Mile Čiplić planira da učestvuje u nekim novim projektima u okviru Erasmus Plus programa Evropske unije. Aplicirali smo za jedan projekat, čekamo rezultate za nekoliko meseci, a za sledeći konkursni rok u martu imamo već dva spremna projekta sa kojima ćemo aplicirati.